Čak i putovanje od 100 kilometara mora da počne sa jednim jedinim korakom. Niksa Zizou je najpoznatiji fitness trener na ovim prostorima. Njegov život i život svih ljudi koji su zaljubljeni u vežbanje i zdrav život pomalo je spartanski. Takav život zahteva odricanje i ponekad rađenje stvari koje za običnog čoveka mogu da budu i nenormalne, ali jedino se upravo iz odricanja dobijaju rezultati koji za običnog čoveka deluju neostvarivo. Jedan Niksin pratilac koji je pobedio na konkursu dobio je priliku da trenira sa Niksom potpuno besplatno. Ja sam Jovan Mitrović iz Zemuna, 1999. godište, imao sam tešku saobraćajnu nesreću vožnjom motocikla. Nastradali su mi, nažalost, mišići na nogama i hteo sam da radim nešto povodom toga. Pratio sam Niksu i pratim Niksu zadnjih 10 godina, bukvalno kad sam klinac bio i ono, hteo sam da saznam što više mogu od njega i od njegovog načina treniranja. Namerno sam hteo da pozovem nekog ko nije toliko jak, znači ko nije toliko razvijen, da bi ljudi mogli da shvate da čovjek koji nije razvijen, on može da bude razvijen, na kraju da bude bolji od mene. Znači, ja sam bio isto ovakav, još gore od tebe, znači ti kako sam vidio sad kad hodaš, šta će da vidimo, još gore sam hodao, ti si pokazivao kako si hodao na stepenicama. No. Znači, ja sam hodao ukoso, znači ti si hodao timo. Recimo, meni je čudno što sam ja prvo sam naučio da hodam u stepenice, pa tek onda nisam. A ne, ovdje da gledam klip, ali ga ne bi snimao da me neko drugi zvao, kapiraš? Jer ono gledam te bukvalno kad sam imao 10 godina. Dobro, znači meni je bitno da ti hoćeš da vežbaš i hoćeš da se popraviš. Znaš kako, ovo je još uvijek moguće da je samo od udarca, da nije prokrvljeno. Dosta mi, vidjet ćeš verovatno kad budemo istrenirali sve to, verovatno će mi bukti crvena noga, jer to krv ne može se vrati. Da, objašnjavali smo i fizijatri, bori se noga, teško je, i onda pumpa krv, kapiraš? Ne može da se vrati. Da, a ne može da se vrati. A jel osjećaš ti kad te pipne, jel osjećaš? Ne. Ništa, ne znači nerv, ti nerv. Da, nerv odavde koji ide, nije povređen. A jel možeš da uradiš ovako? Viš, sad ti pokažem. Viš koliko mogu ovako, viš koliko mi fali da budu jednake, i viš koliko mi fali da budu jednake na drugu stranu. Super je to. Tu nema šanse, tu sam malo u problemu. Ti treba da radiš i gornji deo tela, ako ti je donji, on je sposobljen. Kad radiš gornji deo tela, luči ti se hormon raste još više i još brže će ti se oporavljati noge. No. Kad radiš vežbe gore, onda ćeš još više da jedeš. Da. To je fora, znači terat će te da jedeš. Meni je najveći problem što sam izgubio apetit skroz. To je fora. Jedan kroz jedan, znači ne jedem ništa. Ti ako misliš da je to tvoje, loše mnogo, nije uopšte. Znači, meni je bila još gora noga, znači bila mi je još tanja. Ali dobro, viš. Ti nemaš kvadriceps, uopšte mišiće, viš tu, da. Tu ti je okej. Okay, ali da, nemaš mišiće, vidiš, nemaš mišićnu masu. Meni je bila još tanja noga tvoja, da, a viš, sad je ovako. Ali viš, kad je podignem i kad je stegnem, viš koliko je tanja nego kad je spustim. Odlično, ona je odlična. Viš koliko znači, se smanji u... Sve to može da se vrati, ništa nemoj da brineš. Znači, za ljude koji gledaju, ako imate ovakvu nogu, ako imate mršaviju nogu, verujte mi, možda bude moja ili još bolja od moje. I to prirodnim putem, znači možete da dođete do ovde ako znate šta radite. Sad ćemo da odradimo jedan trening, da vidimo kako se to radi. Ajde, jel možda uradiš običan čučan? Evo sam mogu ti pokažem. Polako, ajde, polako, samo polako. Da vidim samo običan čučan. Eviš, ajde, mogu da ruke da stavim, naviku sam, eviš. Okej. Ti si car, nema tu. Ti si car, za sad si car. Znaš kako sam ja radio čučan? Znači ako ne može da se spustite, ja sam radio ovako sa dve neke. Znači tako i držao sam ovako. I ovako sam radio čučanje. Ja nisam mogao, ja sam gorio da. Znači ja nisam mogao, op, i ovako. Znači to, to. Ti, ako možeš običan čučanje da uradiš. Pa vidio si koliko. Znači kad možete da uradiš samo običan čučanje, on sad samo može da taloži kilaže i to je to. Vremenom će biti jači, jači, jači. Tu sam doživio grč fazom drugi dan. Jel ti se skratio list, jel ti je skraćen? Pa ne znam, ne mogu da ga možda ga istegneš ovako? Ne, to mi je baš bolno. Pa je, zato što ti se skratio mišić. Možda. Da, skraćeni mišić. Pa viš, ovo mi je maks. Sad ne znam da mogu. I možda je najbolja stvar kod ovog serijala mog kog sam započeo, najbolja stvar je da počnemo sa nogama. Zašto? Zato što ljudi misle da je nešto to. Noge su vam glavna stvar. Kod prirodnog čoveka morate da imate noge. I ovu vežbu koju ću da vam pokažem morate da radite. Ta vežba je najvažnija za dodavanje mišićne mase, to su čučnjevi. Znači pustite sve ostale vežbe, čučnjevi će vas napraviti da budete jaki, stabilni i dobit ćete testosteron. To je fora. Ajde, idemo da vidimo.
ja ne mogu da čučnem sa leđima pozadu. Kapiraš, mene muči, ja ne mogu sad nazad leđa, jer pada. Automatski pada. Normalno, zato što nemaš jake noge. Evo to, ajde, to, tu. Znači, kao da si seo. Da. Znači, razmišljaj da sedneš, da. Seo si, ajmo. Pa kao faktički novo, jel? Kao da si seo, znači čučanje, što treba da znate, kao kad sedneš. Znači, sedneš, hoćeš da sedneš, pozadu. To je fora. Ajde, probaj. Ajde, probaj. Sedi, bravo, podigni. Eto. Čučnje mi posle saobraćene nezgode su najnezgodnija vežba. Ja sam krenuo da ih radim odmah nakon prvog dana, nakon skidanja gipsa i nakon skidanja konaca. I malo podigni, znači ovako, ramena pozadi, da. Eto. Podigneš glavu, ajmo. Ova, boli više. Pa trebaš na kvadricep najviše da imaš pritisak. Da. E, to. Ne da se zgrčiš, nema grčenja. Nema grčenja, ajmo. Super, to je super. Ajmo? Teraj, minimum 10, bez 10 nema ništa. Ja sam vidio 25 uradio. Da. Prvi dan sam krenuo sa minimalnim osloncem na levu nogu da radim bukvalno čučnjeve na jednoj nozi. Čučanj kad se radi, znači možete da radite mnogo varijacija, nemojte da radite onda samo gde ste najjači. Nego, možete da radite ovako, vidi ovaj čučanj. To, to, onda možete da radite običan čučanj gde ste verovatno najjači. To je to. Verovatno ste najjači tu. Možete da radite ovaj čučanj. Evo, opa, opa. Tako da, menjajte varijacije, nemojte da radite samo isto. Ajmo sad djeti da radimo najlakše, deti. Najlakše. Pusti šipku na leđa, znači malo tu, evo ovako. A, malo na trapeziju se spusti šipku. Da. Evo to. Malo na trapeziju. Može? Ajde, probaj da vidimo. Aba. Odlično, pa ti si, nema ti. Samo znači se glava gore, kad ideš na gore. E, to, znači glava ovako. Znači, bukvalno ideš dole i izvlačiš se. Kapiraš? Ma imaš ti ravnotežu, imaš sve, čovječ. Deset, dosta. Vidiš koliko ti je gornji deo jači od nogu, što je smešno. Ali, pošto si za ovo jak, znači sad radiš više. Nema to što si rekao ti taj kao samo šipko, nema šipko, znači jači si. Ne, on mi je rekao bez vežbe. Bez vežbe, to ti je mnogo dobro rekao, da ćeš da budeš takav ceo život. Znači bez vežbe. Oporavit ćeš 30. Ideš sad po 5 kila sad. Sad ćemo da vidimo, ako možda uradiš 5 samo, onda ti je mnogo. Ako možda uradiš 10, sad ćemo da vidimo. Evo ti jedno pitanje, šta bi se meni desilo da ja imam ovakve noge i da radim s ovom kilažom, što sad vidim, znači evo. Šta bi ti se desilo? Da. Šta bi se desilo sa mojim nogama koje su sad ovakve? To verovatno bi opale, zato što... Normalno. Zašto bi opale? Pa verovatno zato što sam navikla na veći stres, mislim pretpostavljeno. Normalno. Jer tako se šire, koliko ja znam. Normalno. Znači, jedini način i jedan od glavnih načina kako se napreduje u prirodnom vežbanju je povećavanje težine. Šta to znači? To ne znači da povećaš težinu ako ne možeš da radiš, nego ako se dovoljno oporaviš, onda možeš da povećaš težinu. Ovako kad bi radio ceo život, ništa mi se ne bi desilo. Ali zato za tebe je ova kilaža, sad ćemo da vidimo. 150 kg. Ovo ti je ultimativni test sad. Trenutno pravilnim ponavljanjima mogu da podignem maksimalno 10, možda 12,5 kg. Ko da dižem 800. Znači, čučan ti je religija, bukvalno. Znači, religija. I otac i majka i religija. Tako je. Čekaj. Ajde vidim. Dobre. Da vidim ja kako ti radiš prvi, znači odmah. Oj. Ovo. Oj. Bravo. 9. Opa. Uhvati vazduh gore. 10, možeš još jedan. Može? Možeš još jedan, baje moj. Ajde. Pusti, može. Ajmo. Opa. Možeš ti još jedan. Može. Ajmo. Dovoljno, dobro. Znači, ekstra. Čak bi mogao još više da radiš. I ja mislim. Možeš još više. Mogao bi 10. Šta sam tebi rekao za čučanj da radiš kad sam te vidio? Ako se sećaš. Krenuo sam da se zagrevam, tipa 20-30 kg, ti si rekao stavi 60 kg, da. Ima dobro i koliko noge ima, ajde idemo. Znači, njegov problem je bio da on dođe i uradi 3 serije sa 60 kg. Da, ja sam došao znači,
krenuo sam sa šipkom i onda sam odglavao tipa po 10 kila sam. Da, ja mu kažem odmah idi 60, pa idi 80, 100. A on se, on je izgubio, znači nemojte da gubite snagu na početku, da uradite 10 serija sa 60, to nema smisla. Poslednja serija je najgora, poslednja serija je najgora i po mišiće i po kondiciju, što se tiče kondicije, jer svaki čučanj je, koliko god to glupo zvučalo posle nesreće, je svaki korak ozbiljan umor, a ne čučanj ili tako nešto. Ekstra. Verovatno mi je puls skočio do 300. Još jedan. Još jedan, još jedan. Možeš ti još jedan. Evo, tog ćeš dobiti mišić. To je to. E, to je fora. To je to. Dobra stvar. Već osjeća. Pa, to je to. Tri serije, bez malo. Ali to su tri serije s kojim si kilažom dobro radio. Da si radio tri serije. I ovo je malo krenulo tvrdi. To će da se, to ima da bude veće od moja. Da. Če mu ubije čovek. Iskorak, ako mi uroš, nikad nisam radio. Nikad nisi radio, onda će ti možda biti mnogo teško. Da. Iskorak je nikad nisam radio, ovo je prvi put da sam pokušao da ih radim. Pre toga sam pokušavao neke druge varijante iskoraka, ali... Kolo ne prelazi prste, ali tako? Da. Evo. To ti je mnogo teška vežba. Opasno teška vežba. Ne, sve, bojim se da neću moći. Ajde, polako. Kapiraš? Vrati se za tamo, drži se za... E, to. Da. E, tako. To je možda dobra priča. Ajde, vidimo. Znači, koleno, bravo. Te, ovako? Bravo, bravo, bravo. To. Opa. To, sine. To ti je najjača vežba. Posle čučka. Ali nikad nisam mislio da ima takav efekat na mišiće kakav očigledno ima. Sad vidjet ćemo... Ovo ti je primarna noga. Ovo ti samo pridržava. Ali ona je jako bitna. Da, da. Znači to. Guraj se rukom. Slobodno ruka ti pomaže. Da, da. Tako sam i ja radio. Kad nisam mogao. Prvo je minimalno. Nemoj toliko da ješ duboko ako ne možeš. Mogu, aj pusti. Ajde. Pusti. Idemo prvo na... Eto. Spusti telo dole kad ideš. To, e, to. E, to. Najprve mok. To je to. Perfektno radiš, znači, bukvalno perfektno. Daj mi neke male tegove, ću probati. Da. Super je to, super je to. Bravo. Guzica peče. Da. Ajde vidimo kako će levo. Ajmo da vidimo tu. Čekaj, moram in. I ova vežba kad se radi, znači možete da uradite bukvalno seriju na desnoj nozi, odmarate seriju na levoj nozi. Znači ne radite desna, leva, leva, desna, nego seriju na desnoj, odmori zato što je jako teška vežba. Znači ja sam ovu vežbu počeo kao on ovako da radim, bez ičega. Sad mogu sa 40 kila da radim sigurno 13-14 ponavljanja. Tako da, jako dobra vežba, mnogo dobra za kvadriceps i za... gluteus. Čudna stvar kod ovih iskoraka je to što sam lakše sam radio na povređenoj nozi, lakše sam opterećivao povređenu nogu nego zdravu, zato što verovatno i stabilizacija nije lepo funkcionisala na levoj nozi. Ma da, viš mene balans na više. Ovo je perfekcija. Znači da ti možda radiš sa po 10 kila ovako. Po 5. Da, sa po 5, izvinjamo se. Gledaj kako podrhta. Čekaj, stani. Jedna noga ide ispred, ovde. Ovako? Tu. Ovde se drži, tu. Dobro. I ovako. I to, ajmo na gore. Eto. To. Čekaj. Ajmo. Bravo. Ali ja sam te davno pratio. Ja sam Đorđe Kostić, dolazim sa Banjice i trenirao sam veslanje 6 godina, znači radio sam samo kondicione treninge. I kad me neko pogleda, misli, kaže, ovaj nikada neće da dobije mišiće, ovaj ne može. Koliko si imao kila kad si krenuo u teretanu? Kad sam krenuo u teretanu imao sam 65 kila i mislio sam da nikad neću moći da dodam masu. I kada sam krenuo da pratim bolju ishranu, da uzimam proteine, da treniram redovno, počeli su rezultati da se pokazuju i polako dobijam na širini, na masi. Znači, ako želite mišiće, možete da dobijete, ali nemojte da očekujete da taj proces traje mesec, dva dana, nego to mora godinama i godinama da se trudi, jer se mišići najsporije grade, tako da bitna je samo upornost i
vežba za zadnju ložnju, sam prvi put radio, obično sam koristio mašinu koja je za, baš isključivo za zadnju ložu, a ovde sam bolje osetio da me pogađa i list i hamstrings, koliko god list, verovatno ne bi ni trebalo, ali koliko su mi atrofirale noge, osjećam svaki mišić. To što nema neka vežba ne znači da ste vi ograničeni, da ne možete da radite određeni deo tijela, tako da samo treba da se snađete, da improvizujete i da budete uporni. Ti si bolji od većine trenera. Čudna stvar kod toga kad sam se povredio, kada sam ležao na ulici, čudna stvar je što od 20-30 ljudi samo jedan čovjek je prišao da mi pomogne i to je onako baš ružno, baš ne daje dobru sliku o ljudima. Bar da ja mogu zaknem desetku. Dobar je jer hoćeš uvek veću kilažu da digneš. To je znak da može da uspe. Jer ako ide samo na manju kilažu ili priča pa kad ćemo da završimo, onda od toga nema ništa. Znači mora da idete više i više i više i više. Iz poštovanja prema svojim subscriberima, u prvoj epizodi mogao je da učestvuje bilo koji Niksin pratilac. U narednim epizodama moći će da učestvuju samo korisnici najpopularnijeg fitness programa na ovim prostorima koji može da se naruči na niksazizutraining.com kao i gosti koje Niksa sam pozove. Do narednog klipa, nastavite da trenirate.